добродошли. Са вама е ваш домашин, то jest ја. Ниха! С радошћу јављам да смо посљедњи у Европи у оним неким интеграцијама у заједницу европских земаља. Само да тако остане. Треба спријећити оне што се боре да се поново удружимо. Треба нам изолација док растјерујемо сво крдо, па ћемо онда изнајмљивати прашан простор онима на сјеверу што се смрзају и оним бедуинима на истоку што се кухавају од врусине. Moj dragi predsjednik će tako enormno zaraditi na iznajmljivanju zelenih pašnjaka, pročišćenih rijeka i stoljetnih šuma uz divnu umjerenu klimu. Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo!